ti si... Najviše kuvaš. Ej, Ljubice, Ljubice. Ali imao sam alevu papriku i luk, što treba bude slatko. I treba da staviš soli. Staviš sam veget. Soli. Nema soli. No, sam nema soli. A šta treba da gledam u česmu koji ima soli? A pitaš koji ima soli. Staviš mi Ljubice zagodice. Ej, stisni me, stisni me Ljubice na grudi. I manje aleve papriku.